Ono što je dobra informacija za sve žitelje Pirotskog okruga i za sve žitelje Srbije, to je da se voda povlači u svoje korita, sve reke su u opadanju. Mi smo sada svi na terenu i naš zadatak je da sve ljude koji su bili iseljeni u ovih prethodnih nekoliko dana što pre vratimo u svoje kuće. Izvode se hitni radovi u nekoliko gradova sa idejom da te slabe tačke koje smo uvideli i one delove sistema koji su negde pretrpili neka velika oštećenja vrlo brzo zatvorimo da bi neki novi poplavni talas dočekali spremni. Očekujemo da u narednih nekoliko dana sve te radove završimo, a da na sednici Republičkog štaba koja se očekuje u nekoliko narednih dana, ja ću izneti posle ovog obilaska šta su neke potrebe kompletnog sistema. Tražit ćemo neka nova sredstva koja će vlada, nadam se, izdvojiti da sve ove stvari koje smo negde prepoznali, kojima možemo da stepen bezbednosti podignemo, da negde u toku prolećnih letnih meseci zaokružimo. Što se samog Pirota tiče, zahvaljujući dobrom radu i gradonačelnika i lokalne samouprave i sistemu prethodnih nekoliko godina, Pirot je zaštićen, nismo imali neka velika oštećenja. Ono što smo prepoznali kao neke slabe tačke, dogovorili smo se da u narednom periodu radimo zajedno i na regulaciji, popravljanju nekih oštećenja regulacije kroz sam grad i na rešavanju ovih pritoka jedne i druge i treće i sve one slabe tačke koje se pojavljuju. Pokušat ćemo da nađemo sredstva i da te tačke otklonimo. U nekoliko narednih dana moji inženjeri će se javiti ovde gradonačelniku i njegovim saradnicima, izaći će na teren, definisat će probleme i ići ćemo zajedno njihovo rešavanje. Što se tiče Dimitrovgrada, tamo imamo 2-3 velika oštećenja, imamo i u prekidu neku fekalnu kanalizaciju. Mislim da ćemo u nedelju završiti te radove, tako da ćemo taj deo zaokružiti. Što se tiče Bele Palanke, tamo smo imali vodu nekoliko ostale iza leđa. Ta voda je sad ispumpana. Danas smo obišli sve te radove, povlači se. Tražimo još neke pumpe za neke male džepove koji su ostali da i tu vodu izvučemo. Eto, to je ono što... I tamo smo dogovorili da radimo još neke radove na samoj Nišavi i na dve pritoke koje ulaze u Nišavu, da te probleme koji su prepoznati rešimo. Što se tiče Babušnice, tamo idemo posetati Pirotu i vidjet ćemo šta je njihov problem. Znamo da nešto ima oko vodosnabdevanja što je pokidano i to ćemo se dogovoriti na koji način ćemo najbrže da rešimo. Osim regulisanih korita, nasipa i drugih regulacijalnih građevina, u sistemu odbrane su i visoke brane. I ono što je bitno je da je Zavojska brana od 9. do 12. ovog meseca preko 22 miliona kubika vode smo zadržali. Znači, podignut je nivo akumulacije za 5 metara i samim tim to je neki 20% manja voda koja bi prošla Nišavom. Toliko je uticaj te brane i količine vode koje silazi. S druge strane, i dole na Barju smo imali oko 6,5 miliona kubika i na Brestovačkom jezeru, tako da su svi delovi sistema radili zajedno. I ono što je bitno za sve nas, to je reakcija kompletnog sistema i lokalne samouprave i Srbija voda i svih drugih činilaca. Dakle, bili smo svi zajedno. I još jedna stvar, onako što je zanimljiva, što daje neku nadu, to je odnos lokalnog stanovništva. Znači, svi ljudi su bili na terenu i odazvali su se svi kompletno. Znači, svi smo bili zajedno. Što znači da jednostavno ljudi su bili upoznati i znali su šta ih čeka, iako je ovaj talas bio jako brz. I količina vode koja je došla Nišavom iz Bugarske. Dakle, to je količina vode koju ne pamte ni najstariji ljudi koji žive u Dimitrovgradu, koji je bio prvi na udaru. Ali, ono što je najbitnije, nismo imali žrtava, nismo imali povređenih lica, dakle, to je, štetu ćemo otklanjati zajedno.